Suprotstavljajte se đavolu i prepoznajte njegove zamke. 9. februar po starom, 22. februar po novom kalendaru. Sveti mučenik Nikifor. Suprotstavljajte se đavolu i trudite se da prepoznajete njegove zamke. On svoju gorčinu obično skriva pod vidom slasti, da ne bi bio otkriven, i priprema različite obmane, lepe na izgled, koje su pak po dejstvu sasvim drugačije, da bi prevario vaša srca lukavim oponašanjem istine, koja je uistinu privlačna. Sva njegova veština usmerena je na to da svim silama napada svaku dušu koja dobro služi Bogu. Đavo nudi duši mnoge i različite strasti da bi ugasio božanski oganj u kojem je sva sila, naročito preko telesnog odmora i onoga što je sa njim povezano. Kada pak uvidi da se verni od svega toga čuvaju i ništa ne primaju od njega i da nema nikakve nade da će ga ikada poslušati, on posramljen odstupa od njih. Tada se u njih useljava duh Božji. Kada se pak duh Božji useli u njih, daje im spokoj i mir u svim delima njihovim, tako da im nošenje jarma Božijeg bude slatko, po rečima Evanđelja. Naći ćete mir dušama svojim, Evanđelje po Mateju 11.29, iako su uzeli i nose jaram njegov. Tada postaju neumorni kako u delanju vrlina, tako i u vršenju poslušanja i noćnih bdenja. Ne gneve se zbog ljudskih uvreda i ne boje se nikoga, ni čoveka, ni zveri, ni duha zloga, zato što radost Gospodnja prebiva u njima dan i noć, oživljujući njihov razum i hraneći ih. Tom radošću duša uzrasta i postaje kadra za sve, ili savršena, i njome ushodi na nebo. Prepodobni Antonije Veliki.
Suprotstavljajte se đavolu i prepoznajte njegove zamke. 9. februar po starom, 22. februar po novom kalendaru. Sveti mučenik Nikifor. Suprotstavljajte se đavolu i trudite se da prepoznajete njegove zamke. On svoju gorčinu obično skriva pod vidom slasti, da ne bi bio otkriven, i priprema različite obmane, lepe na izgled, koje su pak po dejstvu sasvim drugačije, da bi prevario vaša srca lukavim oponašanjem istine, koja je uistinu privlačna. Sva njegova veština usmjerena je na to da svim silama napada svaku dušu koja dobro služi Bogu. Đavo nudi duši mnoge i različite strasti da bi ugasio božanski oganj u kojem je sva sila, naročito preko telesnog odmora i onoga što je sa njim povezano. Kada pak uvidi da se verni od svega toga čuvaju i ništa ne primaju od njega i da nema nikakve nade da će ga ikada poslušati, on posramljen odstupa od njih. Tada se u njih useljava duh Božji. Kada se pak duh Božji useli u njih, daje im spokoj i mir u svim delima njihovim, tako da im nošenje jarma Božijeg bude slatko, po rečima Evanđelja. Naći ćete mir dušama svojim, Evanđelje po Mateju 11.29, iako su uzeli i nose jaram njegov. Tada postaju neumorni kako u delanju vrlina, tako i u vršenju poslušanja i noćnih bdenja. Ne gneve se zbog ljudskih uvreda i ne boje se nikoga, ni čoveka, ni zveri, ni duha zloga, zato što radost Gospodnja prebiva u njima dan i noć, oživljujući njihov razum i hraneći ih. Tom radošću duša uzrasta i postaje kadra za sve, ili savršena, i njome ushodi na nebo. Prepodobni Antonije Veliki. Thank you.